Ako u neverici trljate vaše oči, misleći da ne vidite dobro i da je konačno američki Dodge Ram stigao na naše tržište, mogu da vam kažem dobru vest. Vaš vid je sasvim u redu. Nije američki Dodge Ram, već kineski pogled na američke full-size pick-up modele. Foton koji ove godine stigao na naše tržište ponudio je i najveći pick-up na tom istom tržištu, model Tunland V7. Nekada su kineski proizvođači imali svoje uzore i trudili se da kopiraju modele, međutim oni od skora imaju svoj stav i svoju viziju. I sada, nije pitanje da li ovaj kineski Foton liči na američki Dodge Ram, već je pitanje da li je Foton Tunland 7 dovoljno dobar da bude konkurencija pick-up modelima koji su već na evropskom tržištu. To ćemo na našem testu sada proveriti, ali ono što je jako bitno reći, to je da je svojim dimenzijama ipak nekako uklopljen u evropske norme. Jeste, trenutno je ovo sa 5,3 metra najduži pick-up na tržištu, ali još uvek nije u onim gabaritima američkih velikih kamioneta. Pošto ovde u Fruškoj gori su nikli prvi igloji, ja sam obukao zelenu košulju da ne bi stradao kao polarni medved, mi na vreme zapalimo odavde. Krećemo. Što se tog igloa tiče, da li su sami smislili ili im neko pomogao. Ajmo lagano, mi na naš test, da vidimo komopanci, komobojci u ovoj kinesko-američkoj priči. Normalno je da se nekako protokom vremena menjaju mnoge stvari koje se odnose na samo shvatanje automobila. Bio on terenski, bio on sportski, bio električni dizel. Tako da i sada imamo jednu potpuno iščešenu situaciju da dobijamo takozvane radne automobile, jer svaki pick-up je zapravo jedan kamionet koji služi pre svega za posao, ali oni nam stižu u sve luksuznijim paketima opreme, sve manje onih jednostavnih pick-up kamioneta koji služe samo za rad. Kad vidite čovjeka u velikom pick-upu koji je luksuzno opremljen, već znamo da je to neko ko želi da se pokaže pre svega, pa tek onda da nešto s ovim automobilom radi. Nikakva tu nije velika razlika između Kineza i Evropljana, jedni i drugi žele da se pokažu. Možda čak sad Kinezi i više žele da se pokazuju od Evropljana, jer na neki način to i mogu. Ono što je jako dobro, bar kad su u pitanju kineski automobili, retko kad stižu sa dizel motorima, pa ovo je stigao sa dvolitarskim turbo dizel motorom, koji ima laganu asistenciju električne energije. Ovo je standardna priča sa kineskim modelima, da infotainment vodi svoju politiku. Stao sam kod blage elektrifikacije, to je 48-voltni sistem koji posjeduje sasvim solidnu bateriju koju ne znamo kolika je, ali ima zadatak da pokreće električni motor od nekih 30 konjskih snaga koji asistira ovom turbo dizelu od 160, što bi rekli, konja. Dizelski motor ima nekih 400 Nm obrtnog momenta, što je sasvim za pohvalu, ali tome, odmah ga kažem u startu, se dodaje i obrtni moment elektromotora koji je prilično onako golem. Samim tim ovaj oko 2,5 tone težak automobil nema nikakvih problema s ubrzanjem. Upravo ta električna asistencija čini da dizel agregat bude rasterećen, da se jednim delom vozi na električnu energiju i to je stvarno stvar koju treba zaista pohvaliti. Zapravo, da budem precizniji, težak je negde oko 2200 kg, s obzirom da je u ovoj kategoriji ukupno dozvoljena masa automobila 3500 kg, odmah možemo reći da onako statistički on ima nosivost negde oko 700 do 800 kg, to je ono što možemo da kažemo da se piše. Ono što već vidimo po lisnatim oprugama i načinom ogibljenja i uopšte samim ponašanjem automobila, pa i samu površinu prtljažnika, odnosno teretnog dela koji je negde oko 2,2 kvadrata i koji možda primi 1,4 kubnih metara robe, odnosno tereta, da ta težina sigurno, bar što se samog automobila tiče i njegove čvrste šasijske konstrukcije, može da bude pa sigurno i preko 1 tone. A kad imamo veliki teret, moramo imati ne samo jak motor, već i dobre kočnice, a Tunland V7
je, bar što se kočenja tiče, potpuno u proseku klase i one su stvarno dobro dizajnirane i dimenzionisane da budu efikasne, a ono što je jako važno reći za neko ko možda bude želeo da kupi ovaj pick-up, da bi sa njime radio, recimo da vozi brodove, jahte ili neku šlep službu, kad kažete šlep služba odmah se naježim, može da vuče prikolicu koja ima sistem za kočenje do 3,5 tone težine, dakle, jedna ozbiljna može da bude radna sprava, da povučete svoj čamac ili da se bavite biznisom šlepanja, a da pri tome zaista onako se vozite sa jednim posebnim uživanjem i uz jednu posebnu udobnost. Maksimalna brzina je tu negde oko 160 km na sat. Na 130 km na sat, onako kako možemo da se krećemo na autoputu maksimalnom brzinom, troši negde između 11 i 12 litara dizela, dakle nije baš mali potrošač. Međutim, s obzirom na ovu elektrifikaciju, na blagi hibrid koji je ispod haube, prosečna potrošnja na našem testu je bila tu negde oko 10 litara goriva, što za ovako težak, veliki, glomazan automobil zaista ne možemo reći da je nešto što nismo očekivali. Ono što ja nisam očekivao i da opet kažem u kategoriji radnih vozila, to je opremljenost. I boga mi mnogi takozvani premium brendovi bi mogli i tekako da se ugledaju. Izbor boja vrlo veseo, neobičan, onako da kažem, inspirativan, a isto tako inspirativna i tehnologija koja se nalazi ispred mene, bar u onom digitalnom smislu, izuzetno precizna, otvorena i pregledna instrument tabla koja može da se podešava na nekih 9 ili 12 različitih ekrana, od one klasike koje ja sad imam ispred sebe, a to je vozački okrugli instrumenti, pa do onih nekih potpuno digitalizovanih podataka šta sve naš automobil radi u toku vožnje. Isto tako za pick-up klasu imamo zaista velik monitor infotainmenta koji posmatra uz pomoć kamera sve oko nas, dakle možemo da gledamo i gde se vozimo, i levo i desno, napred i nazad, pa čak i ono ispod samog automobila, što je jako važno za off-road terenske vožnje. I ono što je možda jako važno reći, to je da imamo ispod monitora taktilne komande za one najvažnije stvari koje se često koriste tokom vožnje. Mana celog ekrana što je loše zasenčen, tako da i ovde imamo savršen jedan monitor koji kada sine sunce zapravo skoro više ništa ne vredi i to je stvar koju kineski stručnjaci moraju nekako da reše. Imamo na raspolaganju osmostepeni ZF-ov automatski menjač koji je, ako da kažem, nemački dobro uklopljen sa ovom lako hibridiziranom dizel mašinom. Sve funkcioniše dobro, odlično se ponaša na otvorenom putu, lepo kapira teren, dakle na uzbrdicama, na off-road vožnje, vrlo lako stepen prenosa prilagođava baš onom koji nam je potreban, a naravno tome mu asistira i 4 vrste pogona. U standardnoj varijanti imamo pogon samo na zadnje točkove koji se reguliše ovim ovde selektorom, zatim možemo podesimo automatski mod vožnje, to je da automatika sama bira da li prednji ili zadnji pogon ili sva 4. Imamo brzi pogon na sva 4 točka, to je kada se nalazimo na konstantno lošem terenu, klizavom, da možemo da se krećemo brže, ali još uvek nismo došli u situaciju da jako zakucavamo blokadama automobil. I imamo sporohodni pogon na sva 4 točka koji već služi za teže terene. Takođe, Foton Tunland nudi i opcije zaključavanja diferencijala, što znači da baš kad je ono stani pani, možemo da budemo prilično sigurni da ćemo se iz nezgodnih situacija sa njime izvući. Još je važno reći da mu je ugao prilaska na prepreku čak 30 stepeni, ugao izlaska sa prepreke negde oko 24 stepena, što znači da može stvarno mnogo toga da savlada, što i vidite na našoj slici, uz naravno onaj limit da zbog ove velike dužine jednostavno nagli prevoji nisu stvar koje voli bilo koji pick-up, pa tako i ovaj naš Tunland V7. Evo ovde već pri kraju mog izlaganja možete da zaključite da sam prilično zadovoljan Foton Tunlandom V7. Nisam od njega toliko očekivao, vjerojatno zato je i to zadovoljstvo veće. A ono što me čini još zadovoljnim, to je pogled na cenovnik. Ovako dobro opremljen, sa kožom, klimom i svim ovim elementima koji sada vidite oko mene, košta negde oko 44.000 eura bez PDV-a, to je onako ga kupujete na firmu, pa otpišete PDV. Ako ga baš kupujete za sebe lično, na privatno lice, onda je to negde oko 55.000 eura. I bar što se toga tiče, možemo kažem da je ovo pick-up koji za upola cene nekog američkog velikog pick-upa
donosi gotovo isto. Međutim, nije stvar da li on liči na američke pick-upove, nije stvar u tome da li Foton Tunland košta više ili manje od njih, jer ako ste očekivali kinesku kopiju, verovatno ćete se ovim testom iznenaditi. Ako ste očekivali američki pick-up za duplo manje novca, pa mogu da kažem i to je preterivanje. Naravno, istina je, kao i obično, negde između, a možda je najbolji zaključak ovog testa ovim Fotonom Tunland V7, vidimo zapravo koliko kineska automobilska industrija shvata ozbiljno sve na tržištu, koliko je napredovala i koliko nema milosti, jer se punom snagom uključuje u baš sve segmente. I ovako, ljudi moji, srpski rečeno, ne bio ja u koži ovim poznatim i etabliranim proizvođačima, jer novo doba koje dolazi, ne samo što se neće svideti njima, već verujem, neće se baš posebno svideti ni nama. Zašto? Pratite nas, saznaćete.